Inside. Ćao svima, ovo je još jedan video na ovom kanalu, to jest ovo je jedan video koji smo obećali još davno kad smo radili unboxing ovog telefona, odnosno Samsung Galaxy Grande Neo. Izvinjavamo se što ste ovoliko dugo čekali, ali nadam se da se čekanje isplatilo jer ću vam preneti neka moje iskustvo s ovim telefonom. Da kažem, neće biti jedan klasičan review. Pa evo, ako možemo da počnemo, krenut ćemo prvo od ekrana, jer po meni, kažem, to je jedan od najbitnijih delova telefona, jer to prezentuje nama nešto. Evo, ako on ima ekran od 5 inča, tačnije 5.01, ali da ga zaokružimo na 5. Ekran je, kažemo, fenomenalan, s tim da je za neki moj ukus malo preveliki. Ja sam sada koristio 4.7 inča, što je za mene bilo ekstra. I telefon ima rezoluciju od 800x480 piksela, što je sasvim pristojno, mada bi mnogo bolje bilo da ima rezoluciju 720p. Kažemo, i to je nešto što se tiče ekrana. Još jedna moja zamerka na ekran je ta što nema automatsku osvetljenost, odnosno morate sami da podešavate ovdje, znači, tu osvetljenost ekrana, ali u suštini više manje sasvim je pristojno sve, jer, kažem, nemamo da zaboravimo da ovaj telefon košta oko 180 evra trenutno, tako da je za ovu klasu odličan. Što se tiče softvera na telefonu, odnosno operativnog sistema, u pitanju je Android 4.2.2, koji ima mogućnost da se nadogradi na Android KitKat 4.4. Znači, evo, Jelly Bean. Ja nisam radio update na KitKat, iz prostog razloga jer mi se KitKat na Samsungovim telefonima i sa njegovim Samsungovim roomom ne sviđa baš nešto mnogo, ali u suštini pokazat ću vam i to ako budem uopšte nekad odlučio da radim to na ovom telefonu. Što se tiče procesora, procesor je quad-core 1.2 GHz, ali nemojte da očekujete da radi kao pravi neki quad-core, kao što recimo na Samsungu S4 ili ne znam na Sonyu Z. Ovo, da kažemo, neki u rangu je sa nekim malo jačim dual core procesorima, ali to pruža jedan potpuni, kažem, neki osjećaj i upotrebe. Evo, pokrenut ćemo Subway Surf, izvinite, već je pokrenut u ramu. Otkačimo, evo vreme koje mu neki optimalno potrebno da pokrene. Znači, vidi se da nije baš neki sjajan, ali u suštini zadovoljava sve potrebe. Znači, što je najbitnije. I opet napominjem, cena ovog telefona je daleko ispod, ne znam, nekog dobrog quad-core procesora. I to bi, kažem, više manje bilo to o samom softveru i procesoru na telefonu. Sad ću malo prokomentarišem dizajn. Samsung kao da kažem ima već duže vreme taj problem sa dizajnom, jer na svim telefonima je taj jedan isti dizajn, mada u suštini nekome se sviđa, meni se iskreno ne sviđa. Prokomentarisat ćemo kameru. Kamera je 5 megapiksela, što kažemo da je neki ovako sasvim ok, znači sasvim ok fotografije. Evo u nastavku neke fotografije koje sam slikao ovim telefonom i evo jedan video zapis.
Evo ovako, i da kažemo posljednje što ćemo da komentarišemo na telefonu je baterija. Ima fenomenalnu bateriju, znači verovali ili ne, fenomenalnu bateriju. 2100 mAh, ali verovali ili ne, ova baterija može bez ikakvih problema da traje i po nekih 3 dana sa nekim optimalnim korišćenjem, znači povremeno pozivanje, igranje igrica, slušanje muzike, znači dok, na primjer, recimo na stand-by-u, znači kada ga ne koristite, kad je sam upaljen, traje i po 15 dana baterija, tako da verovatno sve ove karakteristike koje ga karakterišu, znači i ekran, da kažemo, neke malo slabije rezolucije, 480, 800, da li verovatno i ovi ostali senzori koji su u njemu, koji nisu, da kažem, toliko nešto zahtevni, ali verovali ne, baterija fenomenalno dugo traje. To je slučaj kod mene, možda će neko ko koristi ovaj telefon kaže nešto drugačije, ali moje dosadašnje iskustva sa baterijom su fenomenalna. I to je, kažem, jedna najveća prednost ovog telefona. Evo na kraju jedna ukupna ocena ovog telefona, pa evo na skali od 1 do 10 daćemo mu, ovako generalno u klasi svih telefona daćemo mu jednu 6,8, znači negde 7 bi mu dali, a u njegovoj klasi, znači nekoj sa telefonima koji imaju sličnu cenu kao ovaj telefon, od 10 definitivno. Ako imate neka malo drugačije iskustvo sa ovim telefonom, komentarišite da bi ostali, kažemo, imali neku potpuniju sliku o ovom telefonu. I to je to, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav! Inside.